Radio S. Slušajte, olimpijsko odbrojavanje u okviru time-outa i konačno imamo i zadovoljstvo da ugostimo jednu olimpiku koja će nas predstavljati u Sočiju. Čuli smo par stvari od naših muškaraca, a red je malo da kažemo kako ćemo i lepo izgledati i lepo se takmičiti u Sočiju kada je ženski deo u pitanju. Nina Micić, specijalna gošća, snowboarderka, u posljednjem trenutku uletela u vagon, da ne kažem u avion za Rusiju. Dobrodošlica pre svega ovde kod nas u studiju. Hvala. Jesi dobro? Jesi? Yes. Lepe vesti su te iznenadile. Dočekala pa, nespremno. Totalno nespremno i dalje je to u mojoj glavi sve onako neočekivano i nejasno i sve čudno. Prvo nisam verovala, niko od mojih, znači ni mama, ni tata, ni brat, i svi smo bili skeptični da je to možda neka šala, mada 1. april je još uvek daleko, tako da prosto mi je trebalo nekoliko sati, bukvalno dok sam shvatila, ali ništa lepše nije moglo da mi se desi. Negde sam čitao i tvoju izjavu gde si rekla definitivno ne učestvujem na olimpijskim igrama u Sočiju, nažalost nisam uspela i tako dalje, znači to je sve bilo zvanično, ali nije kraj dok ne kaže neko drugi da je kraj. Bila si ispod crte, čekala si da neki odustanu i kada je zapravo ja u stvari nisam ni čekala. Ja sam bila prosto 100% sigurna da od olimpijade niko neće odustati, niti će neka zemlja sprečiti bilo kog svog učesnika da ode tamo. Tako da s obzirom na povredu i na nesreću koju sam imala, ja sam željela da završim sezonu kada sam shvatila da ne idem, da bi se posvetila oporavku najviše prvenstveno i za lečenje tih nekih povreda i kasnije, ne znam, fakultetu i šta je sve, da kažem, trpelo neko vreme. Međutim, prosto nije mi se dalo, tako da sa tim ljudima koje sam na društvenim mrežama obavestila da ne idem u Soči, moram da obradujem da ja u stvari u Soči ipak idem. Da, fan klub nek se ponovo aktivira. Da. Dobro, ti si se malo iznenadila kad ste obaveštavali da ćeš učestvovati, pa je bilo kao nemoj da ne... Pa da, ovako ove intimne stvari, kada sam vas već rekla pre emisije, sad moram da podelim i emisiji. Da, ja sam krenula na utakmicu da gledam svog brata, našeg mladog košarkaša. O njemu ćemo kasnije. O njemu ćemo kasnije i negde na autoputu mi je zazvonio telefon. Gospodin iz olimpijskog komiteta me je zvao da mi kaže da ima neke novosti. Krenulo je sa nekim uvodom, kako si, šta radiš, šta ima novo. Gde sam ja rekla da prosto nisam toliko dobro, da imam neke bolove, da planiram da sezonu stopiram trenutno, da bi se oporavila i videla šta dalje, jer treba da se slegne, povreda je bila zaista ozbiljna i celokupna situacija. Znaš što on meni rekao? Da, oni imaju jedan mesto u avionu za Soči. Gde sam ja rekla, ako ćete me voditi kao turistu, nasmijala se i rekla, ha, nema šanse, ja ne idem i to je to. I rekla da meni nije do šale u vezi Sočija i da prosto se mi znamo godinama, ali da ja ne mogu na taj račun da se šalim, jer je meni to prosto bolna tema, jer sam bila prva ispod crte zbog te nesreće u kojoj, mislim, iz povrede koju ja nisam ni prouzrokovala i da stvarno ne mogu prosto da se šalim i bukvalno spustila slušalicu. Onda je usledio još jedan poziv. I opet sam zbog i opet sam ja isto odreagovala i rekla da ako nemaju šta da rade, ima drugi sportista koje mogu da zovu. I na kraju, kada je treći poziv usledio, onda sam stala na pumpu, ugasila auto i rekla ok, ajde sad iz početka da vidimo šta i kako. I shvatila da prosto nema šale i da ja... Da, nisi turista i neće ni biti turista i očekujemo tebe, boga mi, svašta nešto u Sočiju, o tome posle muzike. Nina Micić, specijalna gošća olimpijskog odbrojavanja, ostalo je još 5 dana do početka igara, ali još mnogo više do njenog nastupa tamo i do njenog puta u Soči. A kako se Nina sprema za Soči sada kada je saznala onako iznenada da će se ipak tamo takmičiti, to je malo navrat na nas bilo, ali očekujemo tebe svašta nešto lepo. Ne znam kako ti imaš ciljeve za sebe. Pa, moji ciljevi su uvek visoki u životu, možda za neke stvari onako nerealni, ali postoje. Ja trenutno imam još fazu, taj period oporavka i terapija koje moram da završim. Putujem u Soči 13. To je datum 13. februara kad ću ja ići. Do tada još uvek ne znam da li ću ići negde na sneg. I ili ću ostati u Beogradu i raditi na kondiciji, što mi je generalno potrebnije s obzirom na stanje u kome se nalazim. To malo zavisi od doktora i od nastavka ovih terapija kako će ići. Kad je tamo nastup?
Ja takmičenje imam 19. i 22. Spremni smo. Tako da, ne brini ništa. Ajmo, pomenula si 2-3 puta tu povredu. Ja mislim da maloroznije povredu nisam u životu čuo. Pogotovo ne tako nekome ko se bavi sportom, koji je sam po sebi malo opasan i onda se povredi na tako jedan bizaran način. Evo, ćeš ti ispričati tu priču. Pa mogu, da. Ja sam sedala na startu i čekala drugu vožnju Evropa Kupa. Prosto na mestu koje je predviđeno za to. Sedela, časkala sa trenerom, pre toga odvezla fenomenalnu vožnju i bila zaista opuštena i pritom to takmičenje se inače nije ni računalo za Soči, tako da nisam imala neki dodatni pritisak. I u jednom momentu sam prosto osetila samo udarac u leđa koji je zaista snažan bio, toliko ono što kažem, ja sam osjećala kao da me voz pokupi, otkačila se skija sa vrha staze, letela, išla ni stazu, dobila ubrzanje i tek posle nekih 100 metara zaustavila se direktno u moja leđa. Onda je tek u stvari nastao haos, onda sam pala u nesvest, izgubila svest više puta. Bila u komi. Bila u toj nekoj komi koja je izazvana tim jakim bolovima, nisam osjećala noge, što je bilo zaista jezivo, naučila sam ponovo da hodam, što kažem, u bolnici. Odvratna neka scena i ceo taj dan i 2-3 dana posle toga. Kakav sam baksus bila da od 100 ljudi na startu mene pogodi skija, takav sam sreć imala da generalno nisam prošla sa nekim ozbiljnim povredama koje bi mi ugrožavale život i kičma koja je bila onako prvo, na prvi pogled najugroženija je netaknuta, tako da na kraju sve ja sam dobro prošla, posljedice imam, trudim se da ih saniram i povrede i te neke u glavi i prepreke koje su nastale posle toga i neki strahovi, ali u životu se sve ono kad se trudite, pravde ima, kod mene se vrlo brzo pokazalo da ima, s obzirom da je došla vest o Sočiju, tako da eto. Si saznala čije je to skija? Znam čije je skija, znala sam odmah, prvi put kad sam se probudila u bolnici sam već znala otprilike čije je skija. Nije neka konkurentnija, nije? Nije konkurentnija, ako mene, ne li Bože da je bio Bored, da je bio Bored bilo bi već ozbiljno, tako da moglo da bude zaista ozbiljno, ja sam imala sreću što sam imala štitnik za leđa koji mi je spasio život, ne da je Bože da je bio neko drugi, nećemo o tome da pričamo, uglavnom da zaboravimo to što je bilo, da sad su zaista najviše, bilo je previše onako nekih ružnih stvari se dešavalo jedna za drugom, povreda, ne idem u Soči i tako neke stvari i onda najlepša nagrada, meni je rođendan, tako da eto, to ćemo u narednom segmentu, evo brzo se vraćamo priču. Slušate Time Out od 1 do 3 sa vama je Stevan Denkovski. Ovo je Time Out, ovaj deo zovemo olimpijsko odbrojavanje, odbrojavamo do početka zimskih olimpijskih igara, tu nam je Kraljevčanka Ina Micić, dete koje je snežno praktično i rođeno u tom nekom periodu, tako da šta će drugo da radi nego da se bavi nekim zimskim sportom? Pa ništa. Kako je, iz Kraljeva? Ja sam rođena, moji su na Koponiku već nekih 35 godina gore živeli, gore se upoznali mama i tata. E onda, pošto je mama poreklom Kraljevčanka, onda je, da kažemo, Kraljevo bilo jedno od najbližih bolnica, tako da se ona otprilike spustila u sred januara, po najvećoj zimi u porodilište, rodila mene, isto tako i Vasu. 30. januara, Vasa 13. Prava zimska deca i onda se vratila gore, mi smo bili možda par dana posle to rođenja, već gore. Sa godinu i po dana na skije, da. Sa 4 na bord, nisam donao imala. Donao tata iz Minhena, gde? Tata donao iz Minhena, zarazio me sa tim još te 95. godine i eto, do dan danas. Da će biti možda takvo dete koje će voleti adrenalin, možda se znalo već kad si bila mala, kad se penjala na prozor trećeg sprata. Joj, malo da. Štrecala roditelje. To nije bilo baš pametno. Koliko si imala tad godinu? Godinu i po dana kada sam htjela da izađem kroz prozor da vidim kako je to i bukvalno zakoračila sa drugog sprata gde je mama bacila telefon šta god je bilo u tom momentu, uhvatila me, pokupila, pala u nesvest. U momentu osedela i to je dan danas mi prebacio da je moja krivica. Onda su sledile mnoge druge stvari, onda sledili su roleri, period nenormalno nekih fantazija mojih s rolerima, onda bungee jump sa 8 godina i joj. Tako je, to išlo. I onda dođe snowboard kao neka logična nastavak priče. Da. Jesi suever? Yes. Šta je s čarapama problem? Uvek nosim iste čarape na takmičenju. U posljednje vreme
pokušavam... Između soperu, da ne bude zabune. Da, ja imam takmičenje na svakih 7-10 dana, da ne bude... Da, da ne bude zabune. Ja znam da nešto i Vasilij ima neki isto... Imamo, da, on isto ima... Čarapama. Da, znam kako da obuva, koja noga prvo nešto, ide. Broj čarapa nešto ima. Da, tri para i tako dalje. Dobro, to ne, nismo čarapa se dogovarali, nikad o tome nismo pričali. Prva medalja koju sam osvojila na tom svetskom prvenstvu za pionire zlato je imala neki svoj ritual. Otprilike najveći moj ritual, sem čarapa, je redosled kojim se oblači put u pretrku i to strašno izluđuje moju cimerku Slovenku s kojom delim 24 sata svog života. Ona ne može da shvati da neko ima ritual da prosto istim redosledom na isti način se oblači pred takmičenje. Ali mene to donekle ometa u poslednje vreme, ranije mi je, čak nisam se nabazirala, tako da bi voljela da prosto neke stvari ne eliminišem, ali smanjim ako je moguće. Malo ćeš odmoriti uz muzikicu, pa ćemo se vratiti ovim zanimljivim temicama, može? Važi, može. Lepa muzika, njoj zi hvala, mala, imamo važnije stvari sad da pričamo sa Ninom Micić, da i upoznate, da možete lakše da navijete i lepše za nju. Predstavljaće nas na zimskim olimpijskim igrama u snowboardu, takmičenju koje je onako za nas nepoznanica, jer ona je prva koja će nas predstavljati u tom sportu. Ikada. Da, dolazi iz sportske porodice, tate možda mali krivac što je izabrala snowboard, ali kao što sam i u prethodnom segmentu rekao, adrenalin je valjda nešto što je vuče ka tome. Je li to stvarno opasan sport ili se mi malo tu? Pa jest, zaista jeste. Ja, mislim, ja sam imala poprilično dosta preloma, povreda. Potresa mozgo. Naprimer, nećemo potresima mozgo. Rebra, to je nešto ono što je ostavilo u mojoj glavi. Pošto ove sitnije povrede, ja više to ne računam kao povredu. Jeste, ekstremno, svakog momenta, prvo ogromne brzine, sneg, led, zaista je... Ali ja mislim, prosto da kažem, znam i sigurna sam, skoro 90% ljudi koje ja znam da su jednom probali snowboard, već je bio otprilike uplaćen aranžman za sledeće zimovanje. Ajde malo da me naučiš o disciplinama kojima se takmičiš. To ima jedno 4, vidim neke razne, pa pojasniš neke sve. Paralel slalom, pa ono... Ja vozim konkretno paralel slalom i paralel vele slalom potpuno slično skijaškim disciplinama, samo što je su paralelne. To je paralelne. Prosto za gledanje, da. Znamo ko je pobedio. Vreme to se gleda, postoje dve vožnje, znači na sistem eliminacije, postoji i border cross, to je poligon sa skokovima i isto je vreme na kraju, to sam nekada vozila dok nisam imala... Giant slalom neki... To je u stvari paralelne vele slalom, da. Border cross sam vozila dok se nisam povredila, to je u stvari više, da kažem, odgovaralo temperamentu, da, pošto je još ekstremnije. I tu su te freestyle discipline, slopestyle, to su gelenderi, skokovi i half pipe, gde sudije ocenjuju vaš učinak. Dobro, imaš naklonost tih sudija ili? Ne, ja od sudija, od kad sam se povredila, više od sudija ne zavisim. Ja sam rešila, pošto sam već imala tad povredu kolena, ja sam rešila da prosto pređem, ne rešila, bila sam, da kažem, primorana zbog ozbiljnosti povrede, jer sam bila premlada za operaciju kolena, onda smo rešili da se, da kažem, prešaltam na te discipline u kojima prosto nema toliko tih doskoka i te akrobatike, da, zato što moje kolo nema tad ne bi... Nema dojma, da, što se kaže. Tako da ja od sudija ne zavisim, što mi je drago, ali možda bi mogli da šarmiram neke sudije. Možda, ovako. Mašinu koja meri vreme prosto nema mogućnost da šarmiram. Možda da se čače tu, se preseče onako pre. Ti si inače u mlađim kategorijima bila i najbolja na svetu. Nekoliko puta, da. Da, ja sam bila 4 puta svetski pionirski. To jest, u mojem sportu su to, kažem, pionirska i kadetska konkurencija. Pa svaka ti čast. Pa hvala vam. I ono što je možda ljudima malo bitnije, evo, za kraj ovog segmenta, prva si jedina Srpkinja koja je osvojila medalju, to srebrno festivalu mladih. Da, to je olimpijada mladih. 2007. Da, da, gde sam ja Bili te medalje neko posebno mesto? Ma kako nemaju, pa ta medalja je prosto bila onako potvrda, da, to je snowboard i ostajemo na snowboardu. E sad reci onda ovaj deo koji sam te prekinuo. Pa ništa, to je bilo ono, prva medalja i jedina u Srbiju na olimpijadi mladih zimskoj, gde sam ja obećala medalju tada pre nego što sam otišla, onako vrlo skromno s moje strane. Bila prebolesna tamo i neke su se stvari čudne izdešavale, ali to je zaista, ja da kažem, i dalje ostao najljepši moment u mom životu, biti, kao da kažem, eto, vice
Olimpijski, da, u tom. Tako da divan jedan period, ja se nadam da ovo sad što se dešava prosto će ono nadgraditi sve to što je bilo. To, ti si mlada, znači ti si 91. godište, ako ne znam, glupo je da kažem, će ono što si ostvarila 97. biti najbolju karijeri. Neće, nema šanse i nije ovo kraj našeg razgovora. Ima svašta nešto zanimljivo te pita. Može? Može, naravno. Nina Micić, valjda da sad znate, snowboarderka, borderka, kako li volite da tepate jedni drugima, gošća olimpijskog odbrojavanja. Svašta nešto zanimljivo o njoj možemo da kažemo i da naučimo. Ti si iz sportske porodice, evo, par puta si pomenuli i brata, on je najpoznatiji možda sada ovoj mlađoj generaciji, ali ti poštuješ i ono što su mama i tata uradili. Da, tata je bio atletičar, mama igrala rukomet i deda i pradeda i svi su tu negde se motali oko sporta. U našoj porodici prosto je bilo ono od pogotovo što je tata i prostor fizičko, tako da nismo imali puno izbora kad smo bili mali, niti smo smeli da se bunimo, niti smo se bunili. Znači vi ste ti što nosite crne trikoje, one bele majice. Da, da, tata koji uhodi noći, ono, budi u pet ujutru. Imali smo, onako da kažem, u smislu strogo detinjstvo po nekim ono principima treninga i svega toga, to je bilo, dalo je rezultate daleko od toga da... I to će biti. I to će biti još bolje, tako da mi smo odgajani u tom nekom duhu škole i sporta, i sve to odlično. Ja sam, da kažem, negde bila direktna, onako, direktni krivac što je Vasa igra košarku, što je da uspešan takav kakav jeste. Vasilije, ako ne zna naš reprezentativac, da, sam Vasilije ga bila ako Micić, ne zna. Vasilije Micić mora da zna i upoznat će njega, ja mislim da s obzirom on tek ima 20 godina, još manje nego ja. I on je bio dobar skijaš stvarno kao klinac, ono, u tim nekim kategorijama dečijim, međutim već je tad bio visok i već je tad, ne znam, sa nekih 7 godina, 8 godina već nosio 40, tako da sam rekla možda ipak bolje da mi pokušamo s nečim drugim. Mi jer ne znam... obuća brzo. Pa ne, ne, ali bilo je kako se, naći naravno dečiju pancericu za skijanje broj 40, razumiješ? Ajde ti neki drugi sport, Vasili. E, pazi, ti si ga uputila na taj sport, ali ga i dalje sjajno podržavaš. Priča se, na utakmici si najglasnija kada Vasili igra. Da, da. Dobro, ti si ovako baš potkovan sa dosta informacijama i se to sviđa, da. Baš i strastvene navijačice, ja poštujem. To je, jel meni... on uzvraća na pravi način, reci ti meni koliko može. Malo je pa uzvraća, vas je malo smireniji od mene, meni stvarno teško pada, te utakmice, ja to, ja već u tremu imam gledajući, na primjer, njega kako izvodi slobodno bacanje, nego čini mi se kad ja stojim na startu treba da krenem. Zašto je to tako? To je vjerojatno ona neobjašnjiva ljubav sestre, pogotovo starije sestre prema bratu. Ja sam u Sloveniji par puta izlazila iz hale letos kad je bilo evropsko prvenstvo i bukvalno padala u nesvest. Ja nisam mogla da izdržim neke momente presudne u grupi, nije ni bitno. Jesam glasna i dok nisam poznavala košarku, verovatno to delovalo još i smešnije. Sad kada sam dosta naučila i neka pravila, čak onako uhvatim sebe kako pre nego što sudija još dune u pištaljku ja pokazujem korake. A kažu da si tvrdoglava, znači ako ti kažu da nije to tako bilo ko što si videla, ne vredi. Pa toliko sam subjektivna prema vazi da je prosto sumano to komentarisati to. Dobro, važno je da on uzvraća na način na koji to treba. I evo, za kraj ovog segmenta samo ću konstatovati to da ti nisi samo ljubitelj zimskih meseci i snega, nego da voliš i leta i da more nije nešto što izbegavaš, ali tako? Ma kakvi, ja sam divno toliko... izgleda što hoću da kažem. Hvala, ja sam mesecima. Ja sam toliko na snegu svake godine od moje neke 7. godine kada je snowboard postao onako neka preokupacija. Tako da svaki slobodan moment ja koristim da idem na more, koliko mi obaveze to dozvoljavaju, s obzirom da kad nisam na snegu obično učim da bi završila fakultet. Onda iskoristim, uživam na moru, volim čak i tad te neke wakeboard i tako neke stvari, da ali najviše volim da lezim u svoj ležac i gledam sunce i ono, rekao, da. Uživam jer meni je to odmor preko potreban s obzirom da je sezona duga, tako da. Naša gošća, dakle Nina je sjajna u još nečemu, a o tome ćemo posle malo muzike. Olimpika Nina Micić na 5 dana do početka zimskih olimpijskih igara u Sočiju, specijalna gošća, onako malo se zagrevamo. Evo, da kažemo samo u ovom delu, obično da ću pričati o tome, znači osim daske koje ti živo znači, ti voliš, kao i svako žensko, lepo da se obučeš, da se doteraš kad nije takmičenje u pitanju, ali imam jedno pitanje za tebe, šta će ti toliko obući na štiklama kad ih ne koristiš?
Jel to klasična ženska potreba da se kupuje, kupuje, kupuje? Imam osjećaj da je moja mama razgovarala sa vama pre mene. Ja ne znam. Pošto ona obično ne, tako je imaš, stalno postavlja. Imaš prbljive prijatelje. Ali joj, onako, ne, ole, pa. Ne znam šta da, šta da kažem. Zaista imam obuće na pretek i tu se ne zaustavljam. Ja i dalje kupujem obuće sa štiklom. Ja i dalje kupujem previsoke štikle koje nemam prvo vremena kada da nosim. Drugo, toliko se odviknem, s obzirom da mi je noga 6 mjeseci, 8 mjeseci u pancerici, tako da to sve tako teško i naporno. Ali ja ne odustajem, ja sam optimista da će jednog dana obuti svu moju obuću i da će svi ljudi videti to i da ću ja uživati na svojim visokim potpicama kao žensko. A to što moj bankovni račun trpi najviše obuću i da kažem torbe, ja sam ono kad se sve sabere, ja sam stalno pod kacigom i pod tom opremom, ali i dalje devojka koja uživa u sređivanju i... Skoro kao i u čokoladi, jel? Aha, da, dobro, vidim i to je da, pa ja sam zavisnik od čokolade, ako to sme da se koristi u vašoj emisiji, ništa loše, da kažem od šećera, nenormalna potreba za slatkišima. Pa dobro, ti se trošiš, meni je to potpuno. Slažem se, nikom ne nije osjeća, jasno ne primećuje kako. Se da... Ne, to je najveći problem, što ljudi ne razumeju da neko ko toliko čokolade može da pojede, trudim se da je ne jedem i da smanjim zbog zdravlja, ne zbog izgleda, jer u mom slučaju to nema nikakvog uticaja. Ja mogu da pojedem po 300 grama čokolade dnevno, što često i radim, i to nadam se da moji treneri i ljudi ne slušaju ovo. Ne, svi slučaju, neće ti zameriti. Neće. Da ne bude da samo voliš da jedeš, sjajno kuvaš. To je onaj deo što sam najavio, dakle ti si sjajni u kuvanju. Kažu, specijalitet, ako niste probali pastu sa piletinom, ne znate šta je pasta sa piletinom. I to je istina, pošto ti živjela samo od neke 9. godine, pa si morala da se dovijaš sa hranom. Znači da si sjajni da kuvaš. Svaka čast, Nina. Ja uživam u vašoj emisiji pod broj 1. Hvala. Prvo to. Mi smo uživali od kad si došla, ne sad na kraju. Da, kuvam... Neću da kažem da volim da kuvam i da uživam, ali postoje ti neki dani kada volim da kuvam. Kada eto me uhvati ta neka strana, da kažem. Volim tu pastu, prvo volim da ja jedem, zato sam verovatno i toliko dobra. Kogod je probao oduševljen na mojom pastom sa piletinom. Probat ćemo, obećavaš, eto, neko prilikom kad se vratiš. Obećam, nadam se posle Sočija da ću vas ugostiti, negdje ćete probati moju pastu sa piletinom i origanom i da ćete se oduševiti. Ali ne otkrivaj recept i tajnu, to mora da ostane. Ajde, kratka pauza, ima još par pitanja, te pitam, pa moram to u jednom posebnom segmentu. Se ne ljutiš, ne? Ne, nikako. Slušate Time Out od 1 do 3. Sa vama je Stevan Denkovski. Evo nas u završnom segmentu sa Ninom Micić. Moram da kažem završni jer nekako sam sve pričao još jedan i zadržao sam je duže nego što sam je obećao. Se ne ljutiš, ne? Ne, meni je divno. Rekla sam, dobro, jednom pohvalila, ako ćeš ne, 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 nije point, dalje ne gubimo vreme, da pređemo odmah na stvar. Čini mi se da ti je negde sam čitao, ali zaista sam čitao, da ti je idol Marion Jones, da ti je bila možda do onih doping skandala i afera koje je imala. To je neka zvezda vodilja, pretpostavljam, njena karijera, ali pa kako, nažalost završena da. Kako sam ja najmanje očekivala, s obzirom da svaka trka njena je bila praćena na moje strane, apsolutno u pola noći, olimpijske igre, svjetska prvenstva, čak i američki oni kupovi sa tatom je bilo praćeno. Nikada nisam, da kažem, imala neke idole, pogotovo ne direktno iz mog sporta, jer je sport relativno mlad, ali nekako taj tok karijere i neki intervjui koji sam ja gledala njeni su meni bili onako fascinantni. Onda se desilo to što se desilo. Da, ide taj deo da zanemarimo, ali sve im volila bi da imaš otprilike medalja kao Marion Jones. Naravno da bi. Imaš ti prostoriju neku za sve te silne trofeje? Pa imamo, ja i Vasa imamo jednu sobu onako i neke zidove gde to kačimo. Te neke, da kažem, ove važnije njegove MVP titule ili ne znam, moje, ta veća takmičenja imaju posebno mesto. Kako ga hvališ, a reci mi koja je glavna zvezda u kući, koja je najveći, koja je MVP kući Micić? I pa znaš kako, MVP u kući Micić je Vasilije i to prosto nema polemike, on je naše obožavano dete u kući, ali s obzirom da smo odgajani u duhu olimpizma i da ja idem prva na olimpijske igre, onda
od onog dana kada ja kročim u Soči, Tito da se vraćam. Da, da, da. Morat će još mnogo da vežba, da. Imate nekog kućnog ljubimca, neku kucu ili... Imali smo macu, koja je pomogla nama na nekim teškim momentima, i meni, i Vasi. Trenutno je otišla maca, ali mi čekamo macu da se vrati. Ali kao mali smo uvijek imali ljubimce dok smo živali na Koponiku, tako da volimo oboje životinje. E, dobro, ajde samo za kraj, eto, tvoje očekivanja u Sočiju. Šta očekuješ? Olimpijski komitet te je podržao, pomogao ti koliko je mogao, sad je sve na tebi. Šta je to što možemo očekati? Olimpijski komitet je podržao maksimalno. Ovako, ajde da kažemo da sad sve sleglo i da ja sam svesna da idem u Soči. Prosto nema dileme da ću dati svoj maksimum, to je sigurno. Iskreno se nadam da će se povreda zalečiti kako treba i da ću stvarno moći da pružim svoj maksimum. Naravno da bi medalja bila najlepša stvar, ali iskreno, s obzirom na sve što je bilo, ja bih voljela da se plasiram u prvih 16 žena, gde onda kreće taj sistem eliminacije, kako funkcioniše naš taj sistem takmičenja. Onda je sve moguće, ali ajde prvo da, ako da, je moguće, da uzimo 16, pa ćemo da vidimo što. Odlično. Do tada se čuvaj. Hvala. Hladno je napolju, oblači se slojevite, što kod tebe nije problem. Ispod jakne voliš svašta nešto da obučeš. Ja sam kao Eskim. Da. Da, ja sam kao Eskim koji ima nekih 15 slojeva koji se jedva kreće, koji svi mole od prilike, ajmo Nina, skini nešto, izgledaš kao da imaš 100 kila, nemaš ni 50, ali ne mogu. Ja imam slabu cirkulaciju i to je to nešto što nema veze s mojim sportom i niko ne bi rekao, ali to ne mogu da promenim, tako da je jedno... Zima je, nisu oni nakupili zime, tako da... Nije da tako. Bilo mi je zadovoljstvo što smo te upoznali. Nadam se da naši slušaoci dele taj osjećaj. Družit ćemo se i dalje. Navijat ćemo za tebe u Sočiju i posle Sočija. Hvala ti što si nam vratila snowboard. Praktično da naučimo neke stvari ako nismo znali. Pa da, ja se nadam. Ako to nije teško, da probamo i da se i mi naučit ću, ja ću da pružim. Da, sam sad Olimpika i moje sada... Misija će ti biti misija da popularizujem snowboardu. Hvala ti puno, slušali ste olimpijsko odbrojavanje, specijalna gošća Nina Micić bila. Uživajte i dalje, pratit ćemo i dalje naravno šta se događa u oči olimpijskih igara.